Halo, dobar dan, da li kod vas mogu da se kupe naočare? Mogu. Ja sam bio sa tatom pre 4 meseca kod vas i kupili smo jedne naočare, dioptrija plus 2, pa sad zovem da vas pitam nešto u vezi suzenja očiju. Dobro, a šta je problem? Pa meni oči ne suze, ali bih ja hteo da mi suze. Sad ću da vam objasnim. Ja glumim u jednoj školskoj priredbi, moj lik na kraju treba da plače, ali meni se nikako ne plače, pa sam ja rešio da u naočare ubacite nešto da bi meni suzile oči. Pa kako to da ubacimo, majke? Pa možete da mi ubacite mnogo veću dioptriju, ja sam čuo da od toga oči suze, a možete da mi ubacite i beli luk. Beli luk da ubacimo na očar. Crni, u stvari ja. Ili crni. Ti ako glumiš, ti uzmeš tigrovu mast, namažeš na oči i plačeš, koliko ja znam. A ne da stavljamo luku na očar. Ali meni tata brani da stavljam tu mast. Kaže da sam mnogo mali za tu mast. Pa dobro, ali kako to ti moraš sa svojima vidjeti, kako ja da stavim luku u stakla, majke? Pa možda bismo mogli prvo da stavite mnogo veću dioptriju pa da vidimo kako bi to prošlo. Pa ti ne bi onda vidio ništa, svako bi bila veća dioptrija. Ali ja ću to da stavim 3 minuta pred predstave. Tebi najbolje bilo da tebe neko malo udari, onako malo jače prije predstave pa da ti zaplačeš. Nemojte tako. Mislim, ne znam šta ti hoćeš ti, ja kažem, ti ja glumiš u toj predstavi, to taj ko organizuje predstavu treba da nađe način kako ćeš ti plakati. Ja sam mislio da vi uzmete 2 kolutića crnog luka i da stavite na okvir od tih naočara, da se ne vidi s polja. Pa kako da stavim, a da se ne vidi, ne razumijem? Da dođem ja kod vas sa pola kile crnog luka, pa da probamo. Dođi, donesi, to je to. Uz osmeh život dobro zvuči. Radio S.